Dobrodošli na kanal Kruna VD, vaš cvetni kanal. Saznajte sve o cveću, o lekovitom bilju i o mnogim drugim interesantnim stvarima. A ja vam u današnjem videu predstavljam Nega Cumbidium orhideja. Vrste orhideja iz roda Cumbidium zbog svog oblika cvetova poznate su takođe i pod imenom čamac orhideje. Jedne su od najotpornijih vrsta orhideja, ali se zato lako gaje. Često se gaje kao sobne biljke i koriste se kao rezano cveće zbog svojih velikih prošaranih cvetova koji mogu da traju i do mesec dana. Supstrat u kojem se sade Cumbidium pravi se od borove kore, treseta, a može da se doda takođe i humus. Cumbidium orhideje treba gajiti u vrtu, na terasi ili na balkonu, od ranog proleća do kasne jeseni. Iako im brija jutarnje i kasno popodnevno sunce, treba ih zaštititi od jakog sunca, a odgovara im mesto u poluseni. Pre prvog mraza treba ih uneti u kuću sa temperaturom od 10 do 15 stepeni i stavljaju na svetlo mesto dalje od grejnih tela. Idealna dnevna temperatura za Cumbidium orhideje je od 20 do 28 stepeni. Pošto niže noćne temperature podstiču cvetanje, noćna temperatura trebalo bi da se kreće od 13 do 18 stepeni. Cumbidium orhideje imaju korenje koje je prilagođeno da upije mnogo vode, ali ne trpi previše vlage. Zato mogu da se obilno zalivaju ili da se saksija natopi u posudu sa vodom oko 10 minuta, a zatim da se voda ocedi. Do sledećeg zalivanja zemlja u saksiji treba malo ipak da se osuši. Leti se zaliva jednom nedeljno, a ako su velike temperature može i do dva puta nedeljno. Od aprila do avgusta redovno se orošava. Zimi se zaliva na oko 10 dana. Prilikom svakog trećeg zalivanja Cumbidium orhideje se prihranjuju tečnim veštačkim đubrivom za orhideje. Na taj način podstičete njeno cvetanje. Nakon cvetanja Cumbidium orhideja treba iseći cvetnu dršku ispod prvog cveta, jer na tom mestu mogu da se pojave i novi cvetovi. Takođe, treba ukloniti i bulbu. Cumbidium orhideje uglavnom imaju više listova nego ostale orhideje, a oni su dugi, zeleni i ravni. Ako preko zime pseudomolji izgube svoje listove ili su potpuno suvi, mogu takođe da se odstrane, ali ako nisu, iz njih mogu poterati i novi izdanci. Od februara do juna je najbolji period za presađivanje Cumbidium orhideja. Preporučuje se takođe presađivanje na 2 do 3 godine ili kada jednostavno prerastu saksiju. Svaka biljka koja se presađuje treba da ima barem jednu mladu lukovicu koja ne treba da bude starija od jedne godine. Cumbidium orhideje se razmnožavaju deljenjem korena. Ukoliko su velike, mogu da se podele na manje biljke sa po 2 ili 3 lukovice.